malo peglane paprike. Eto, to je neko tražio, pa ja nerado spremam tu papriku, ali spremala sam je, znam kako izgleda. Jedno par godina, dok sam još bila malo mlađa, ali evo, napravit ću izuzetak, pa ću evo napraviti malo od 1-2 kg paprike, da vam to pokažem kako. Alkoholnog sirčeta i jedna dobra kašika soli do dve, eto kako ko više voli da mu to bude slano. Eto, sad ćemo napraviti taj rastvor. Znači, evo, to ja koristim morsku sol. Znači, ona je malo slanija. Stavila rukavice zato što ću to sad da radim sa sirčetom. Malo ćemo samo staviti, a ostavit ćemo poslije kad budemo i ređali. E, znači pešnog lista. Česicu salicila. Da. Sve su to hemije. Sve su to hemije koje ja izbjegavam i ne volim. Eto. Samo malo da to sad ali zato ja više volim spremati zemljicu onako, bez konzervansa, bez vinograma, bez salicila, bez ičega. Ali dobro, napravit ću kaj. Umjesto salicila možete dodati konzervans, pa ne zna se koji je jači. Evo, sad smo napravili tu smesu. E sad, napominjem da se u ovaj recept može dodati i ulje. Znači, tu bi trebalo doći 50 do 100 ml ulja da se stavi. Ja izbjegavam nešto to ulje, da se bojim se sve jedne godine, mi se to užeglo. Ne volim ga baš mnogo stavljati u zimnicu. Rađe kad izvadim papriku, pa mogu sebi svežeg ulja staviti, nego tako. E, znači, uzmemo šerpu. Papriku smo očistili. Znači, pomalo, evo, tog rastvora sirčeta i... I to ređemo To ćemo posle pritisnuti. Ne znam se šta više guši. Ovo sirče. Malo. Još dve. Znači, tako ste se fino poređali i sad ćete nekim pritiskačom ili nekim tanjirom jednostavno stavite i odozgo stavite jednu flašu, na primjer, 5 litara, eto, u plastičnu.
neka to dobro pritisne, neka vam stoji dan, dva, i onda samo jednostavno porađete u tegle. Red ti paprika, može opet malo beloga luka i opet malo peršnog lista. I onda, poslije toga, ona će da otpusti, otpustit će sok svakako, i onda samo nalite sa tim sokom, eto. To je taj recept, nije ništa teško. Kažem, ja sam to pravila, pravila sam ranije godina, sad nisam skoro, ja obično sad ovu pasterizaciju vršim, ali dobro, tražio neko, pa evo, zašto da ne. Eto, nije ništa teško, pa probajte jedne godine, pa ću da vidite. I kada vam pokaže, znači kako to pritisnuti, tu papriku, znači jedan tanjir, eto, ako nemate neki pritiskač, i znači odozgo, super, i znači to tako neka fino stoji, jedna, znači ovo je jedna bočica od kisela vode, 5 litara, i to će fino za jedan dan, posle jedan dan to ćete moći već pakovati. Eto, to je to. Paprika nam je prenoćila, i pokušat ću da vam to sad pokažem, da vidite koliko je to otpustilo soka. Evo, vidite. I baš je skroz omekanila. Sad ćemo je ovako mekanu finu složiti u teglu. Ja sam spremila ovu teglu, nadam se da da će biti sasvim dovoljno. Pa sad ako baš ne bude, znači pritiskat ćemo je koliko god je moguće. Između redova ćemo staviti, eto, opet malo belog luka i može poneka šargarepica, tako. I ima pešunog lista, da, i to sam spremila. Nešto mi stegu u nosu. Evo sad ćemo to, znači, naći i nek ne pritiskač, pa ćemo to lijepo pritisnuti. Zato se i zove peglana, što se eto tako mora dobro pritisnuti. Kad se kiseli preko noći, a i... Eto, tamo smo imali svega. Sad ćemo to naliti, odnosno možemo prvo staviti one naše pritiskače.
sad ćemo da vidimo. Nadam se da će nam to stići. Ako ne stigne, dodat ćemo malo ovaj sirćeta, ali sigurno će stići. Eto, pogledajte, to je tačno tako, znači, toliko koliko je otpustila se i smo nalili. Evo je, naša peglana paprika je uteglana. Evo današnji recept, znači peglana paprika, ona mi je gotova. Spakovana u tegle i sad ćemo je staviti sa ostalom zimnicom.